Na isteku je, gospodine Nikoliću, još jedna grejna sezona i slobodan sam da kažem da mi, korisnici vaših usluga, gotovo da nismo na neki način ni primetili da ona tako olako prošla i da se već bliži svom kraju, a imali smo veoma hladnu zimu. Kad to kažem, pre svega mislim na sve one radnje koje ste do sad imali u tehničkom pogledu, da je toplana pokazala da i u vanrednim uslovima, a opet, s obzirom na investicije koje je realizovala, veoma uspešno radila. Da li je tako? Pa, slažem se sa ovim vašim pitanjem i konstatacijom. Samo da podsjetim, mi smo, znači, od 2008. do 2016. godine imali intenzivno ulaganja u novu opremu, s obzirom na dotrajalost stare opreme. I upravo ta nova oprema daje sada pune efekte. Što ste rekli, imali smo hladniju zimu, tačnije negde oko 33 ledenih dana smo imali u periodu januar pa i početak februara. Drugo, sam decembar je bio hladan, negde do 15. februara takođe. Tako da smo mi odgovorili svom osnovnom zadatku da našim korisnicima, a to je 200.000 metara kvadratnih koje grejemo, damo kvalitetno i sigurno grejanje. I kvalitetno i sigurno. Jedno sa drugim je i povezano. Nova oprema daje i kvalitetno i sigurno grejanje. I mogu da kažem da nakon, evo sad, već pri kraju smo ove grejne sezone, nije bilo nikakvih intervencija da neka zgrada ili deo naselja ostane bez grejanja, da se zbog havarije vrše popravke kao što je to ranije bilo. Tako da su naši korisnici u svojim stanovima i u svom poslovnom prostoru mogu jednostavno nesmetano da koriste prostorije, da u njima, znači, borave, tako da se da oni nisu osetili tu ekstremno hladnu zimu. Ali pazite, mi smo spremni da radimo i kada je minus 15 i kada je minus 20, jer pazite, u tom periodu smo imali 24-časovno grejanje. Tako da potreba je nalagala za to, tako da smo mi jednostavno i tokom noći održavali temperature u našim poslovnim prostorijama, stambenim, kod naših korisnika i to je jednostavno se pokazalo veoma uspešnim i nakon prolaska tog hladnog talasa onda smo se vratili u takozvani normalni režim rada, tako da evo do današnjeg dana sezona je, kažem, protekla bez ikakvih problema. Za samo tri dana ona će zvanično biti završena 15. aprila, ali prema uredbama, prema onome što vi imate obavezu prema svojim korisnicima, kako će biti u tom periodu, a opet sve u zavisnosti od vremenskih prilika i temperature? Pa mi radimo po odluci, uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom, tako da do 15. aprila, znači do subote, mi smo, znači, u zvaničnoj grejnoj sezoni, s tim da kažem da, u zavisnosti od spoljnih temperatura, sistem je uključen ili isključen, u zavisnosti kakve su spoljne temperature. A od 16. aprila pa do 3. maja, takođe po odluci, imamo takozvanu pripravnost ili dežurstvo, da ukoliko dođe do bitnih zahlađenja, onda ćemo ponovo naš sistem uključiti, tako da korisnici apsolutno mogu da, kažem ponovo, u svojim stanovima se komotno ponašaju ako bude do toga došlo. Da li će, recimo, ako bude temperatura poput jutrošnje, oko 8 stepeni narednih dana, da li ćete dogrevati ujutru i posle podne ili ne? Pa pazite, mi ćemo 16. 17. videti apsolutno kakve su jutarnje temperature, ja sam malo pre to rekao, ali ako je tako, mi ćemo pustiti u jutarnjim satima, po potrebi, ako bude trebalo, i večernjim, a ako bude trebalo, grejaćemo i celog dana. Sve to zavisi, jer pazite, bez obzira što je danas lep dan, evo danas je lep dan, ali pazite, pre nekoliko dana je bilo izuzetno hladno za ovo doba godine, pa smo celog dana grejali. Tako da je vremenska prognoza ide frekventno, sad je, najavlja se lepo vreme, nakon toga dolazi zahlađenje, tako da ništa nije čudno i da budemo grejali u tom periodu, jer pazite, prošle godine, samo da podsjetim, mi smo grejali to celodnevno,
sve do 4. maja. Od 4. maja smo celodnevno grejanje imali, što je opet zavisilo od spoljnih temperatura.